Dobar dan. Krećemo brzo kao brzi voz Novi Sad-Beograd i vodimo vas na virtualno putovanje, ali malo drugačije vrste. Zapravo govorimo o globalizaciji tržišta rada iz ugla Srbije, za koju mislimo da je sada upravo pravi trenutak da porazgovaramo o njoj. Kao što ste vidjeli, za naslov ovog skupa uzeli smo jedan citat Branka Milanovića, našeg ekonomista i jednog od mnogih ekonomista koji smatraju da je poslednje tržište koje do sada nije bilo globalizovano, a to je tržište rada, zapravo sada u punom jeku globalizacije i na takav način koji će zapravo imati velike reperkusije i po svaku domicilnu zemlju. I to je upravo naša priča. Jer kad pričamo o globalizaciji tržišta rada i kad govorimo o tome da ljudi rade na daljinu, što smo svi uglavnom iskusili u ovom vremenu, mi možemo da kažemo da govorimo i o outsourcingu. I outsourcing je vrlo poznat ovde u Srbiji i ne bi bio nikakva velika novost da samo govorimo o tome. Ali sadašnji outsourcing se ipak razlikuje dosta od onog koji smo imali pre. Razlikuje se u tome zapravo što se više ne odnosi samo na IT sektor i na call centre na koje se uglavnom odnosio, nego se odnosi i na brojna druga zanimanja. I drugo, on sada polako počinje da bude ne samo podstanar na našem tržištu rada, nego zapravo relativno veliki igrač koji počinje da utiče na trendove i potražnje i ponude na domaćem tržištu rada i na cene rada koje se formiraju na domaćem tržištu. S druge strane, želeli smo da započnemo ovu diskusiju u trenutku kada mislimo da se polako događa to i da domaći poslodavci zapravo počinju da traže i razmišljaju o radnoj snazi na daljinu. Žao mi je, izvinite što se prvo nisam predstavila i pošto nisam predstavila sve nas. Pozdravljam vas u ime članova tima centra. Moje ime je Tanja Jakobi i ja ću sada predati palicu mojoj koleginici Branki Anđelković, koosnivačici centra i programskoj direktorki. Dobar dan svima. Hvala vam još jednom na ovom učešću. Znači, mi se nadamo veoma interesantnoj debati. Kao što je Tanja rekla, tema nije nova, ali su okolnosti nove. Zahvalila bih se današnjim našim panelistima i učesnicima u ovom razgovoru. Znači, s jedne strane, direktoru mikroelektronike Nebojši Matiću, koji će u stvari pričati o tome kako izgleda angažovanje strane radne snage, ako uopšte. Našim prijateljima iz digitalne zajednice, Milutinu Marinoviću i Miloradu Petroviću, koji su naši saradnici s kojima mi već duže vreme plovimo kroz nemirna mora rada za stranog poslodavca i učestvujemo u nečemu što se zove u stvari pokušaj regulisanja statusa tih radnika u Srbiji. I na kraju, kako bi stranci rekli ili Englezi, znači ne manje bitno, znači veoma bitno, Miloš Turinski, menadžer za odnose sa javnošću iz Infostud grupe, koji će u stvari prokomentarisati naše nalaze, jer u stvari oni su zasnovani na rezultatima podataka koje smo dobili iz samog Infostuda. Moj kolega i Tanjin, Ljubivoje Radonjić, će u stvari danas biti vaš vod kroz našu analizu i probat ću u stvari u kratkim crtama da vam predstavi sve ono do čega smo mi došli analizirajući Infostud podatke i razmišljajući o tome kako se menja tržište radne snage i odnos ponude i potražnje kada su strani poslodavci, a domaći radnici u pitanju. Hvala vam. Ljubo, izvoli. Hvala Branka. Dobar dan svima s moje strane. Ja ću vam predstaviti rezultate naše analize. Pre nego što počnemo, pre nego što počnem da predstavim rezultate same analize, možemo se kratko osvrnuti na to šta nas je u stvari motivisalo da se bavimo ovom temom. Kao što smo rekli, sama pojava COVID-a u martu 2020. godine je donekle izludila, da kažemo, te rad na daljinu i rad od kuće. Međutim, samo trajanje pandemije već 2 godine za sada za nama koje ostaje,
je popularizovalo rad na daljinu, odnosno online rad i omasovilo ovaj vid rada širom sveta. Širom sveta su i kompanije i poslodavci shvatili da sada mogu svoj rad organizuju tako što će angažovati radnu snagu ne samo u svojoj zemlji, nego i na nekim modernijim tržištima i da iskoriste prednosti visoko obrazovne radne snage, a koju takođe mogu angažovati, da kažem, po relativno nižoj ceni rada, odnosno na tu cenu koja bi možda bila aktualna u njihovim zemljama. Ono što je karakteristično za ovu našu analizu jeste da se analiza odnosi na angažovanje, odnosno tražnju stranih poslodavaca koji nisu registrovani u Republici Srbiji, koji oni iskazuju prema domicilnim radnicima i radnicama na tržištu Srbije. Za razliku, recimo, od platformskog rada, kakav centar dugi niz godina već istražuje i čim temama se uveliko bavimo, gde postoji zapravo trostrani odnos. Na jednoj strani imamo naručioca posla na platformi, odnosno praćenje poslodavca, na drugoj strani je izvršilac posla, odnosno neko ko će izvršiti dati posao popularni freelancer, i treća strana je zapravo samo platforma koja spaja ove dve pomenute strane. Ovde imamo dve strane, odnosno direktnu neposrednu vezu između poslodavca koji dolazi iz inostranstva i radnika ili radnici iz Srbije koji sklapaju taj odnos između poslodavca i zaposlenog za neku vrstu rada koja će se obavljati online. Kao što je već pomenuto, mi smo sa našim partnerima iz Infostuda sklopili saradnju da uradimo ovo istraživanje. U oktobru prošle godine smo tražili podatke o oglašavanju stranih poslodavaca koji nisu registrovani u Republici Srbiji i dobili smo naravno te podatke. Ono što smo zapravo želi da istražimo ovom našom prvom analizom u nizu jeste šta zapravo teleworking, odnosno angažovanje telemigranata širom sveta, to duše konkretno ovo što smo se mi bavili jeste tržište Srbije, donosi pre svega s ovim pomenutim stranama, pre svega stranim poslodavcima, lokalnoj radnoj snazi i lokalnom tržištu. Što se tiče stranih poslodavaca, kao što sam već pomenuo, oni su ovim vidom rada dobili priliku da angažuju kvalitetan kadar po relativno nižim cenama rada na udaljenim tržištima i takođe dobili su priliku da sada mogu da outsourcuju svoje poslovne aktivnosti na druga tržišta bez fizičkog ulaženja ili nekih većih ulaganja na ta konkretna tržišta. Stranim poslodavcima, odnosno teleworking, je donao još nešto što ćemo kasnije videti. Donao je priliku da se teleworking, odnosno mogućnost online rada, širi na brojne druge oblasti koje nisu praktikovale ovakav vid angažovanja, odnosno remote working pre pandemije. S druge strane, lokalne radne snazi, ono što je takođe interesantno i što će naši gosti takođe, o čemu će naši gosti takođe diskutovati, jeste šta to omogućava, dakle, radnicima i radnicima iz Srbije mogućnost da direktno rade za stranog poslodavca. Ono što je pre svega jasno da se mladim profesionalcima, mladoj radnoj snazi, visoko obrazovnoj radnoj snazi pre svega, omogućava mogućnost da nađu zaposlenje, prvenstveno u struci, za koju su, da kažem, obrazovni i za koje imaju date veštine, a takođe samim angažovanjem za stranog poslodavca oni tu stiču mogućnost da steknu nova znanja, steknu nove i unaprede već postojeće veštine i samim tim postanu konkurentni ne samo na lokalnom tržištu rada, već da postanu visoko konkurentni i za nastup na globalnom tržištu rada. S druge strane, pitanje je kako ovaj izvoz lokalne radne snage, odnosno tražnja stranih poslodavaca za našom domaćom radnom snagom ima implikacije na domaće tržište. Dakle, tu se već pitamo da li povećano interesovanje stranih poslodavaca za domaćom radnom snagom u nekim oblastima gdje je ona prilično deficitarna, da li to postiže cena rada i da li stvara konkurentske pritiske na domaće poslodavce, odnosno domaće kompanije. Nadalje, dakle, naše upravo istraživačko pitanje jeste da se pozabavimo temom online rada. To smo pre svega radili analizirajući tražnju stranih poslodavaca koji nisu, dakle, pravno registrovani u Republici Srbiji i kroz nekoliko, odnosno kroz sve dimenzije koje smo istraživali, mi smo želeli da dođemo do nekih nalaza koji mogu koristiti u buduće, pre svega, da kažem, lokalnoj radnoj snazi, domaćim radnicima i radnicima, koji kroz našu analizu i kroz naše nalaze mogu saznati koji su tu ključni trendovi na globalnom tržištu rada, kako se globalizuje tržište rada i koje su generalno potrebe današnjice, a i koje će potrebe biti za budućnost na globalnom tržištu rada. S druge strane, informišemo
nadam se i nalazi na domaću privredu, u kojim oblastima to raste konkurencija, dakle u kojim oblastima se sve više pojavljuje konkurencija van Srbije, dakle konkurencija koja dolazi od strane stranih poslodavaca. Dakle, sada konkretno idemo u analizu. Ono što smo pokrenuli u oktobru prošle godine jeste da smo povukli bazu naših partnera iz Infostuda. Baza je dakle obuhvatala 1344 oglasa i obuhvatala je sva oglašavanja stranih poslodavaca u periodu 24. aprila 2020. godine, dakle negde, da kažem, s početka pandemije, pa sve do tada kada smo dobili bazu, odnosno 20. oktobra 2021. godine. Imali smo dvostranu, odnosno dve perspektive u našoj analizi. To je analiza tražnje, gde smo, dakle, shodno podacima koji su nam bili dostupni, mogli da analiziramo koje su to tražene profesije i veštine, koja je to geografska lokacija odakle dolaze strani poslodavci, iz kojih industrija zapravo dolaze. U nekim segmentima, odnosno u jednom delu smo mogli da procenimo koja je visina prosečne ponuđene naknade rada za te strane poslodavce i s druge strane analizirali smo i dimenziju koja je to vrsta u stvari ponuđenog posla, da li je to puno ili nepuno radno vreme, koje se još kompetencije traže kod zaposlenih i tome slično. S druge strane, postoji još jedan podatak koji je dolazi sa strane ponude, a on se odnosi na prosječan broj konkurisanja na objavljene oglase po oblastima. To ćemo kasnije na kraju analize vidjeti, a sada ću polako krenuti na predstavljanje nalaza koji se tiču konkretno tražnje, odnosno da kažem, ako posmatramo iz drugog smera, ponude stranih poslodavaca kada su u pitanju poslovi prema našoj radnoj snazi u Srbiji. Prvo ono čega se treba dotaći jeste trend rasta, odnosno da li je postao trend rasta ponude online poslova. Svakako u ovom periodu koji smo analizirali uočava se značajan trend rasta. Samo negde odnosno krajem aprila i tokom maja 2020. godine, kada je ponuda iznosila neki 30 poslova na tom mesečnom nivou koji smo posmatrali, već u septembru 2021. godine ta ponuda je porasla na 132 ponuđena posla. U istom periodu, kao što se ovde na ovom grafiku primećuje, jeste da iako je na tom početku perioda na koji smo posmatrali broj oglasa, odnosno broj ponuđenih posla u IT oblasti sa brojem ponuđenih posla u svim drugim oblastima bio na nekom sličnom nivou, u nekom odmicanju vremena koji je usledio, videlo se zapravo da poslovi u IT industriji, u IT sektoru rastu brže u odnosu na sve ostale sektore, tako da već sada krajem ovog perioda koji smo analizirali vidimo da je zapravo tražnje za IT-evcima već u odnosu na tražnju za svim ostalim oblastima koji su obuhvaćeni bazom. S druge strane, pošto se ovde radi o online radu, mi smo sve ove poslove koje smo našli u bazi sveli na ono što se zove klasifikacija po Online Labor Index metodologiji i tu smo dakle svrstali sve oglase, odnosno svih 1344 oglasa na 6 profesija. To su dakle, kao što ovde vidite, profesionalne usluge, administrativne usluge, odnosno podataka, kreativne usluge, multimedija, prodaj i marketing, IT i razvoj softvera i pisanje i prevođenje. Ovde jasno vidite da je IT, odnosno taj razvoj softvera, najtraženija profesija bila u toj traži stranih poslodavaca. Gotovo polovina svih oglasa se odnosila na rad u ovoj oblasti, 46%. Daleko manje na drugom mestu jesu profesionalne usluge koje potencijalni kandidati i kandidatkinje su najčešće konkurisali za poslove u oblasti ekonomije, HR-a, menadžmenta i ostalih, da kažem, oblasti koje podrazumevaju nešto profesionalnije usluge koje mogu pružiti. Onda potom sledi i prodaj i marketing, to je, ako se ne varam, u celoj bazi Infostuda generalno uvijek, ne samo za online posao, nego i generalno negde najtraženije, odnosno najoglašavanije zanimanje. S druge strane, tu su i administrativne usluge koje generalno obuhvataju širok dijapazon poslova i donekle su poznati po tome što nisu nešto prethodno plaćene zanimanje. Marginalnije su zastupljene preostale dve oblasti, odnosno pisanje i prevođenje, odnosno kreativne usluge i multimedija. Što se tiče onoga što smo već pomenuli na samom uvodu, jeste odakle najviše dolaze ti strani poslodavci. Kada se pogleda širi koncept makroregiona, vidimo da najveći deo stranih poslodavaca zapravo dolazi iz Severne Amerike i Evrope. Gotovo
odnosno preko 90% svih samih poslodavaca koji su u tom periodu koje smo posmatrali oglašavali preko portala poslovnih usluga, dolazili su sa oba kontinenta. S druge strane, na trećem mjestu je naravno Azija, ali daleko manje zastupljeno s obzirom da oba kontinenta preko 90% svih oglasa dolazi sa njih. S druge strane, kada se pogleda nivo pojedinačnih država, koje su države najveći poslodavci u Srbiji, Sjedinjene države su najdominantnije pre svega i to je dakle onaj deo koji sam već pomenuo kod Severne Amerike. S druge strane, Evropa, sam kontinent evropski, iako dakle na drugom mjestu po broju poslodavaca koji zapošljavaju domaću radnu snagu, nema neku zemlju koja se ističe sa brojem poslodavaca u ovom oglašavanju koje smo mi analizirali. Interesantno je da je na tom nekom prvom mjestu iz Evrope Švedska sa 7,4%. I s druge strane, ovde kada sam govorio o Evropi, tu sam pre svega mislio i na zemlje Evropske unije, ali i zemlje koje nisu članice Evropske unije. Što se tiče zemalja Evropske unije, odnosno EU27, taj procent je još nešto i niže, odnosno iznosi nekih 36%. S druge strane, ono što je interesantno da ako pogledate ovih 10 zemalja koji su, da kažemo, najveći poslodavci prema analiziranim oglasima, vi vidite zapravo dve zemlje iz okruženja, dve zemlje suseda koje se tu nalaze na toj listi. To je zapravo Bugarska koja je već na trećem mjestu sa 5,7% ponuđenih poslova i Hrvatska na 10. mjestu sa 1,7% ponuđenih, odnosno oglašenih oglasa za poslove. Ovo je vrlo interesantan podatak, dakle to donekle može upućivati da Srbija nije samo i offshoring destinacija u koju dakle poslodavci iz razvijenih zemalja outsourcuju svoje aktivnosti na naše lokalno tržište, već postoji taj možda rastući trend koji ćemo tek možda vidjeti u budućnosti kada iz zemlje iz okruženja polako prebacuju deo aktivnosti na našu lokalnu radnu snagu. Koji su tu uzroci, to takođe bih ostavio za diskusiju, ali pre svega možemo pretpostavljati da se radi i o zemljama koje, uprkos tome što su i članice Evropske unije, se takođe suočavaju sa deficitarnošću radne snage, tako da delom taj nedostatak se trude da nadomeste outsourcovanjem, odnosno traženjem za radnom snagom koji je u Srbiji. Što se tiče sledećeg slajda, ovaj slajd jeste dakle ono što smo takođe na početku pomenuli, jeste da smo pokušali da procenimo koja je to prosječna bruto zarada koju strani poslodavci nude za ovakav bilateralan oblik angažmana. Međutim, ono što je, da kažemo, donekle sporno u ovom segmentu jeste što ovaj podatak nismo zaista imali za većinu oglasa, tek za 343 ponuđene oglase postojao podatak o nekoj visini ponuđene nadoknade koju su poslodavci nudili našoj radnoj snazi u svojim oglasima i ako analiziramo zapravo tu populaciju koja nije mala, ali prosto dosta je manje od one pune populacije koju smo imali na uvidu, ako analiziramo te podatke mi vidimo da je ta neka prosječna bruto zarada za sve poslove, dakle za sva zanimanja koje se nude, negde oko $1.200 bruto. S druge strane, ako ćemo porediti ovu cifru sa nekim drugim ciframa, što je donekle takođe upitno koliko ima smisla, ali recimo u oktobru prošle godine, čini mi se da je prema podacima Republičkog zavoda za statistiku prosječna bruto plata u Srbiji iznosila negde oko 91.000 dinara, odnosno da kažemo oko $900. Ovo upućuje dakle da u ovoj ponudi koju strani poslodavci nude domaćoj radnoj snazi se uočava dakle da je ta prosječna bruto zarada nešto veća, odnosno na prosječnu bruto zaradu koja je u tom periodu ostvarivana na nivou cele Republike, ali kažem to je već dakle na nivou samo komparacije koja ne mora biti tačna i koja ne mora nužno dovoditi do nekih, da kažemo, potpuno tačnih zaključaka. S druge strane, ako analiziramo najzastupljeniju oblast u svim ovim oblastima koje smo analizirali, to je IT oblast, IT sektor, tu je neki prosek bruto zarade koje smo nudili negde oko $2.800. Takođe, ono što se vidi na samom grafiku jeste taj nivo plata u drugim oblastima koje su tu bile prisutne i ono što možemo da kažemo jeste da
IT sektor tu svakako dominira u tom prosjeku, koliko god, da kažemo, bile tačne ili netačne procene. S druge strane, gotovo duplo manje mogu zaraditi radnici koji se zaposle u svim drugim oblastima, tako i oni koji se zaposle i pružaju neki vid profesionalnih usluga poput menadžmenta, nekih ekonomskih usluga, ali i radnici koji se zaposle na poslovima logistike ili trgovine i prodaje, marketinga, odnosno promocije. Na sledećem slajdu vidimo ono što smo analizirali, a što se tiče toga kakvu vrstu angažmana zapravo strani poslodavci nude našim ljudima. Ono što je indikativno i što se jasno vidi jeste da je to zapravo angažman kroz puno radno vreme, dakle onaj kandidat ili kandidatkinja koji odluči da konkuriše za određeni posao, u velikom broju slučajeva, u 95% slučajeva, mogli su očekivati da će, ukoliko dobiju taj posao, to biti njihovo primarno zanimanje kojima će se baviti, da kažem, punim radnim vremenom i koje će predstavljati njihov glavni izvor prihoda. S druge strane, tek 30,9%, odnosno nešto ispod 4% jesu te ponude sa nepunim radnom vremenom koje možda podrazumevaju, da kažemo, tu šansu pre svega za mlade ljude da se zaposle, da steknu neko iskustvo, a da im to bude dodatni izvor prihoda i neki angažman koji im neće oduzeti puno vremena. Što se tiče takođe traženih kompetencija, ono što je već jako poznato kod traženja koja se ispoljava prema našim radnicima jeste da se u svetu naravno ceni poznavanje engleskog jezika kod naših radnika. To je i ovde bio slučaj, naime u preko 80% poslova bilo navođeno da je neophodno poznavanje engleskog jezika. Zanimljivo da 20,5% ponuđenih radnih pozicija su naši radnici mogli da obavljaju samo uz poznavanje srpskog jezika i tek treći jezik jeste bio nemački, ali sa marginalnim indicijama da je on potreban za neki pretredno veliki broj poslova, zaista nije. Dakle, engleski je taj koji je bio dominantan i koji zapravo je najcenjeniji kada govorimo o toj nekoj prenosti radne snage iz Srbije. S druge strane, ako posmatramo to kako su radnici, odnosno strani poslodavci, kakav stav su iskazivali prema iskustvu koje posjeduju radnici, mi vidimo ovde da je zapravo na 24% oglasa su mogli da konkurišu, na skoro 24 oglasa su mogli da konkurišu i sami studenti, što znači da neko bez prethodnog iskustva je mogao da konkuriše sa određenim posao, da ga dobije i da mu to bude šansa, dakle, da uđe na tržište rada i da stiče određena znanja i određene veštine. Suprotno tome, naravno, 76% je, da kažemo, bilo nedostupno studentima, odnosno ljudima bez radnog iskustva, što ćemo kasnije vidjeti da se zapravo, pogotovo u IT sektoru, je bilo cenjeno iskustvo u kontekstu da su brojni oglasi, odnosno preko 20% oglasa je tražilo kandidati koji su, da kažem, senior ili medior profesionalci. Sada dolazimo zapravo do te, da kažem, najzastupljenije profesije u ovoj grupi oglasa koju smo analizirali. Kada govorimo o IT industriji, u tim poslovima koji su se raspisivali, najviše je bilo zapravo poslova, naravno, na poslovima programiranja i sve one pozicije koje verujem većina vas vrlo dobro poznaje, su bile zastupljene u ovim oblastima stranih poslodavaca, dakle Reactive, Native, Frontend, Backend, Net Developer, ali i poznavanje brojnih programskih jezika, kao što vidite ovdje. Dakle, ono što sam već i pomenuo, to sam, dakle, požurio da kažem, u više od 20% oglasa, kada su u pitanju IT stručnjaci, tražili su se oni koji već imaju prethodno iskustvo, odnosno tražili su ti senior ili medior programeri. S druge strane, kada pogledamo koji procent oglasa u IT industriji je bio dostupan studentima, to je ljudima, da kažemo, pošto smo kroz tu dimenziju posmatrali dostupnost poslova ljudima bez iskustva, mi vidimo da je ta dostupnost zapravo i manja nego na nivou svih oglasa, dakle 17% oglasa u IT oblasti bilo je dostupno samim studentima, dakle, što znači da iako postoji ta tražnja za senior i medior programerima, postoji i određena tražnja, odnosno postoji određena mogućnost
da neko bez prethodnog iskustva može konkurisati za rad u IT oblasti i tako stiže potrebno iskustvo. I na kraju dolazimo do toga onoga šta smo analizirali, a to je ono uspoređenje ponude naspram tražnje. Ono što sam pomenuo na samom početku je da smo imali tu priliku da vidimo podatke koji je prosječan broj pregleda i koji je zapravo prosječan broj konkurisanja po oblastima po jednom oglasu koji se oglasi na posle Infostuda koji se tiče ove naše baze od 1354 oglasa. Mi ovde vidimo značajne razlike zapravo u tri najtraženije, da kažemo, u tri oblasti u kojima postoji najveći broj konkurisanja u proseku po jednom oglasu, jesu pozivnici centri za koje, recimo, jedan oglas koji raspiše poziciju za rad u pozivnom centru, za taj jedan oglas konkuriše negde u proseku oko 530 ljudi. S druge strane, za neke pozicije koje se bave kasnije poslovima u HR-u, odnosno ljudskim resursima, konkuriše 460 ljudi u proseku, a takođe na raznim poslovima administraciji koji se raspišu i konkurišu u proseku nekih 413-415 ljudi. Ovde sam jasno ostavio i tu razliku da vidimo koji je prosek konkurisanja u samoj IT oblasti. Zašto? Zato što ako znamo da je IT oblast najtraženija oblast, odnosno najveća tražnja stranih poslodavaca upravo u ovoj oblasti, mi ovde zapravo vidimo da tu ne postoji veliki broj prijava po samom jednom oglasu. Ovo pre svega upućuje na deficitarnost ovih kadrova, da kažem, u ovoj oblasti, u IT oblasti, u IT sektoru i upućuje na to da bez obzira kakvi će dalji trendovi biti u IT sektoru, svakako treba imati u vidu da danas ako studirate, odnosno učite za programera, vrlo lako možete očekivati da nađete posao po završetku studija, a vrlo često, evidentno je, i pre samog sticanja formalnog obrazovanja kroz neko iskustvo na tržištu. To je bilo upoređenje same tražnje ponude. Ono što za kraj bih želeo da posjetim jeste da, i verujem da će današnja diskusija biti jako interesantna, cela ova analiza je pokrenuta s ciljem da sagledamo ove dimenzije online rada, odnosno tražnje stranih poslodavaca kroz nekoliko perspektiva. Kao što sam pomenuo, kroz diskusiju će verovatno biti reći o tome, odnosno procene da li će ova tražnja, odnosno trend tražnje stranih poslodavaca domicilnom radnom snagom rasti, da li će srpski radnici i radnice zapravo iskoristiti prednosti globalizacije tržišta rada. Verujem da će kroz interesantne teme koje će sad uslediti na ovom panelu biti i reći o tome koliko ovaj vid rada zapravo donosi benefita za visoko obrazovanu radnu snagu u Srbiji, koliko ima tih nekih pozitivnih implikacija na samo tržište rada, odnosno na neke negativne tendencije koje su bile zabeležene u nekom prošlom periodu. I s druge strane, ono što je takođe interesantno, imamo danas i panelistu koji će govoriti o zapošljavanju radne snage iz inostranstva, odnosno da li možemo zapravo da posmatramo tržište Srbije ne samo kao nekoga koji izvozi radnu snagu, da li fizički, odnosno fizičkom migracijom radne snage ili zapošljavanjem online, nego da li je tržište Srbije, odnosno da li su domaće kompanije te koje u budućnosti mogu zapravo uvoziti visoko obrazovanu radnu snagu i time targetirati Srbiju na globalnom tržištu rada kao nekoga koji je uvoznik kvalitetnih kadrova. Sada bih reč prepustio ostalima, pre svega našim gostima, tako da puno se zahvaljujem na pažnji i verujem da nas očekuje vrlo interesantna diskusija. Hvala ti, Ljubo. Pa evo, mi ćemo sad baš da pitamo Miloša zapravo Turinskog šta se desilo u međuvremenu. Jer mi smo do oktobra posmatrali ovu situaciju, a Miloš zapravo ima odgovor na to šta se desilo posle i koliko je ovo naše očekivanje da će se ovaj trend globalizacije radne snage nastaviti. Izvolim još. Prvo, još jednom dobar dan svima.
i mogu odmah da se nadovežem na to da od oktobra su ispunjena sva vaše očekivanja, trend je samo nastavio sa rastom i potražnja je postajala samo sve veća i veća. Ovo što je COVID uradio i što je cijela pandemija uradila jeste samo ubrzala, da kažemo, tu globalizaciju tržišta. I sad moram samo da se nadovežem na kraj ovog predavanja, iako nema veze sa temom ovoliko, mi jesmo već tržište koje je počelo da uvozi radnu snagu. Mi smo postali da je Srbija kao Srbija je postala deficitno tržište rada i već uvozimo radnu snagu nekih drugih profila, ali mogu slobodno da kažem da uvozimo iz manje razvijenih zemalja. Kao što je inostranstvo upravo ovde što se radi o tome što smo sad pričali o Americi, Kanadi, zemljama Severne Evrope i Zapadne Evrope, uvozi našu radnu snagu i što sada radi putem outsourcinga, Srbija sada postala zemlja koja to radi sa manje razvijenijim zemljama. Kao što ste rekli, trendovi su nastavili sa rastom, broj oglasa i dalje u porastu, ali tako i dalje broj konkuricanja. Ono što se zapravo desilo tamo kod ta pandemije, ja mislim da smo, baš kod vas na panelu prošle godine da smo pričali o tome i da sam ja prokomentarisao sa naše strane, sa strane statistike i podataka koje smo imali, jeste pandemija je prinudila sve na te rad od kuće na remote pozicije, ali u tom datom momentu smo komentarisali sve te pozicije kao epidemiološke mere. Međutim, to zaista jeste bila epidemiološka mera u prvom mahu, ali posle je to otišlo u jedan odličan, da kažemo tako, testni proces, gde su svi poslodavci mogli da vide koliko su zapravo radnici i motivisani i produktivni, da zaista mogu da održavaju jedan novi model poslovanja. Ovo što smo malo pre sad pričali o pozicijama koje su konkretno, opet moram da napomenem da do izbijanja pandemije IT je upravo bio taj koji je bio dominantan u potražnji za ovim kadrovima. Zato smo malo prepomenuli sve ostale pozicije, a na drugoj mestu su bili tu i jezici, ali i prodaje, odnosno kad kažem prodaje, mislim i na pozivne centre. Kad smo na kraju spominjali onaj broj konkuricanja, prosječan broj konkuricanja, gde smo spomenuli da je 41 bio za IT i to svakako jeste tako, zato što IT nije deficitaran samo kod nas, deficitan je svuda. Ali gde se zapravo otvorila nova vrata za zapošljavanje, jesu baš ovo što smo spomenuli na kraju gde je velika, da kažemo tako, navala i da je bio veći broj konkuricanja, jesu upravo ljudski resursi, pa mediji, odnosno pisanja, marketing, promocije, pa smo imali arhitekturu, na primjer. To se zapravo desilo da su se otvorila vrata tokom same pandemije i za neke druge profesije, nije samo usko vezano za IT ili predavanje stranog jezika. Hvala ti, Miloše. Branka, prepuštam ti sledeći govornik. Pa ja sam u stvari prema što počnemo sa pitanjima htela da pitam i Nebojšu i Milutina i Milorada da brzo prokomentarišu ove naše nalaze i svoje perspektive. Znači šta im je tu poznato, a šta im je u stvari iznenađenje ako išta. Evo Nebojša, prvo vama dajem reč, a onda posle Milutinu i Miloradu, pa idemo dalje. Hvala Branka, pa evo ja sam naravno saslušao to i onda sam izvukao neke i naše mišljenje i neko naše iskustvo. Tačno je da strane kompanije u principu traže seniore i mediore. Vrlo malo se zapošljava početnika, tako da se može bukvalno reći da se u našim kompanijama zapošljavaju ti početnici koji kasnije prelaze u te druge kompanije, što naravno nije, iskreno da vam kažem, nije nešto da je neki sad ne znam kakav veliki problem, ali je trend po meni takav. Onda imamo tržište rada koje je povećalo plate i to je nešto sa čim se srpske kompanije susreću po prvi put. Znači da imamo veliki rast plata. Mi smo se susretali sa demonstracijama, sa sankcijama, sa bombardovanjem, ali se nismo susretali sa ovim stvarima. Tako da je adaptibilnost domaće kompanije među najbitnijim stvarima što recimo neko ko vodi kompaniju treba da radi. Samim tim firmama našim padaju profiti, što je jako teško onda prilagoditi način poslovanja i tako dalje. Što je opet, znači, pošto nikad ništa nije crno ili belo, uvek je nekako na sredini, što vas kao firmu tera da se strahovito bavite automatizacijom, svim procesima da biste sa istim brojem ljudi uradili više ili sa manjem brojem ljudi uradili isto to što radite, što vam omogućava da faktički
tim ljudima povećate plate i odgovorite tako na tržište rada. Znači, za sve ima odgovor, samo se čovjek mora potruditi da taj odgovor nađe. Onda imamo problem sa obrazovanjem. Pritom, ja ovde ne adresiram problem, koliko imam vremena, da ne bih da dužim. Znači, kratko sada komentar, pa onda idemo u naredni krug pitanja. Evo, ja sam završio s kratkim komentarom. Tu ste stali. Da. Dobro. Milutina, Milorade, isto pitanje za vas. Znači, evo, kako vi vidite ove rezultate, je li tu vama nešto novo, jer mislite da sa nečim treba da debatujemo, ili vam je sve poznato? Mislim, mene lično neke stvari jesu nove i interesantne. Takođe, ovde se vidi, ovo je neki isečak tržišta i baš me zanima, ko je to tačno, ko je došao do te mere da, ja ću da postavim oglas ovde kao preko firme Infostud, neću da tražim preko Upworka ili traži paralelno, ne znam, mislim, to bi bilo zanimljivo da se vidi ko traži na sve strane, tako da bih očekivao da su to možda neki ljudi koji već imaju iskustva, da im to kao nije prvi srpski radnik ili već kako freelancer koga angažuju, ako se angažuje tako. Tako da tu mislim, očekujem da ti podaci bi bili drugačiji kad bi se gledalo i s tim, ali jesu baš super i zanimljivi su. Ovo za IT za studente me iznenadilo, očekivao bih da neće da bude tu mnogo toliko ograničenja, ali istovremeno meni ovo za seniore i mediore ne deluje mnogo. Mislim, kao tu je 20% oglasa traži senior, to znači 80% ne traži ekskluzivno senior i mediore, to jest barem ne piše da traži senior i mediore, možda dalje traže kasnije. To je, mislim, to iskustvo, recimo, sa domaćim, nije nešto mnogo drugačije, mislim, ajde, ja sam tu kao završio matematički fakultet, tu imamo različite smerove, moji kolege sa profesorskog smera koji rade kao profesori matematike i informatike, vrlo teško dođu do intervjua za programersku poziciju kad već nisu programeri. Znači, teško je naći programerski posao kad nisi programer, čak i ako si talentovana individua koja je završila težak fakultet, i mislim da tu ne deluje mi da je neka razlika ovde. Tako da, eto, to su mi možda dva neka glavna utiska, ali ajde da ne dužim pa da ostavim Milorada. Ćao svima, ja ću se prvo izviniti pošto sam malo promukao od jutros, boli me grlo pa ću vas morati malo maltretirati svojim glasom, ali u suštini bih se samo kratko nadovezao na ovo što su rekli Nebojša i Milutin. Dodao bih samo jednu stvar, pored na to što je Milutin rekao da je to isečak podataka, dodao bih i definitivno veliki broj oglasa koji verovatno dolaze do ljudi preko LinkedIna, preko rekruterskih agencija. Oni mislim da su posebno za iskusnije ljude, da kažem, posebno u IT sektoru, imamo taj luksuz da poslovi traže nas, a ne obratno. Tako da te rekruterske agencije takođe čine, rekao bih, veliki deo tih oglasa koji dolaze do nas u IT sektoru. I još bih se takođe složio sa Milutinom da tih 20% meni ne deluje uopšte toliko visoko, čak bih rekao deluje pomalo i nisko, iako su te kategorije ko je medior, ko je senior malo teško ih je baš precizno definisati, tako da li je neko senior sa 5 godina iskustva ili 10 godina iskustva, to je malo teško definisati, posebno što imate neke tehnologije koje ukupno postoje 3 godine, na primjer. Da li ako ste radili to godinu dana, vas to čini seniorom u toj tehnologiji ili ne, to je ovako jedno dobro pitanje, ali svakako vrlo interesantni podaci. Nisam nešto preterano iznenađen, da budem iskren, posebno onom cifrom da je izuzetno mali broj ljudi koji se zaista prijavljuje na te oglase u IT sektoru, najviše zbog toga što mislim da, i rekao bih da i ti ljudi koji se prijavljuju da su većinom ljudi sa manje iskustva, jer kažem, mi imamo na sreću ili na žalost taj luksus da poslovi pronalaze nas, a ne obratno, tako da mislim da i to dosta utiče na tu statistiku. Eto, toliko za sad. Hvala vam. Ja odmah da kažem da ćemo se mi još pozabaviti ovim oglasima, zapravo i njihovim sadržajem, zato što smo sada radili uglavnom ove kvantitativne podatke do kojih smo mogli da dođemo, ali čini mi se kroz sadržaj ćemo još moći da produbimo zapravo šta je sve traženo, šta je sve nuđeno.
jer ne govorimo samo o ceni rada, već i govorimo o tome da su kompanije vrlo često pominjale kvalitet zapravo koje oni nude, znači šta su sve to prednosti koje bi ti radnici mogli da dobiju i tako dalje. Ali ja bih se sada, Miloše, vratila na ovo pitanje o kome si ti govorio i koje ste vi u InfoStudu zapravo obuhvatili jednim istraživanjem, a to je pitanje zapravo da se u nekom trenutku smanjio brain drain, znači odlazak ljudi iz zemlje, velikim delom i prosto iz razloga što nije moglo da se putuje, i da je to u nekom trenutku čak i poboljšalo, tako kažemo, ponudu radne snage, pre svega i za call centre i tako dalje. Šta se dešava sad i koliko je ovaj trend uopšte mogao da utiče na to da li se zaustavlja odlazak ljudi iz Srbije? Trend je nastavljen istog momenta kako su epidemiološke mere dozvolile. Ono gde je bio zaustavljen bio je nasilno zaustavljen i bio je nasilno prekinut. Sa samim izbijanjem pandemije. Mi smo imali veliki, da kažemo, odliv mozgova do samog izbijanja pandemije koji je bio zaustavljen u prvih tokom 2020. godine i kako su mere dozvoljavale, tako je lagano to krenulo da se vraća, kako pričamo iz ugla oglasa, kako su krenuli oglasi da nam se vraća iz inostranstva, tako smo mogli da vidimo da ponovo cirkulacija zapravo. Ono što smo mi radili, što na to ciljate, ja smo radili to veliko istraživanje i analizu, gde smo pokrili period od 7 godina od 2013. do 2020. gde smo i to istraživanje smo sprovodili sa UNDP-em, da vidimo gde su zapravo i šta se zapravo dešava sa tim migracijama i gde smo došli do malo poražavajućih podataka poprilično, gde 80% ispitanika u kasnim istraživanju koje je provedeno se izjasnilo da bi želelo da napusti našu zemlju i da ode u inostranstvo. To sve prvo na prvom mestu naravno zbog boljih financija, a onda na drugom mestu su i kvalitetni društveni život, ali ono što ne smemo da nekako da zaborimo da što je navedeno jesu i bolji ekonomski i politički uslovi u inostranstvu. I naravno zemlje koje se spomenju i gde nam najčešće odlaze radnici po oglasima, da ćemo generalno ne pričamo samo o ovim oglasima od kojih smo počeli, jesu zemlje zapadne Evrope, Amerika naravno, Kanada, Australija sa druge strane, ali i zemlje u našem regionu, malo što spomenuli dve, u ovom istraživanju Hrvatska i Bugarsko, ali svakako tu je i Mađarska i Slovenija. Tako da, lagano se ponovno. Mi smo sad u 2020. godini nekako se vraćamo na period od period pre izbijanja same pandemije. Tako da, kod 2 godine nije postojalo, evo sad se vraćamo tim redovnim nekim regularnim tokovima. Ja bih sad Nebojša pitala i vas, da li vi to osjećate? Mi često kada čitamo oglase koje sada daju IT kompanije, koje daju startupi, koje daju poslodavci iz gaming industrije i tako dalje, vidimo da oni nude dosta bolje uslove rada koje bi mnogi radnik u drugoj industriji poželeo. I team buildinge, i nekakve zajedničke izlete i svakakve druge stvari. Sad, koliko to uspeva zapravo da zadrži ljude u zemlji i koliko se vi na vašem primjeru borite zapravo sa tim da ljudi odlaze? Pa znate šta, sve što je u trendu firma mora da ima. I sad moje pitanje za vas sve je, recimo, ako je plata 25.000 evra, jel vi mislite da bi čovek imao problem da radi subotom? To je, znači, sve se može rešiti, znači, da li hoćete, i najlakše se rešava novcem. Nema tu, mi možemo da pričamo o raznim motivacijama koje su socijalnog karaktera, koje su ovakve ili onakve. Novac je i dalje motivacija broj 1. E sad, šta kad nemate da toliko novca date za platu? Onda morate da radite nešto drugo. E sad, naravno, sve što imate sada ima i skoro svaka firma, znači od fleksibilnog radnog vremena do nema šta nema, ali tako, od sick day do šta sve već ima, otko znam, iskreno ne znam ni ja, znam da mi imamo 2 strane toga i otprilike ne verujem da iko to možda nabroji u menadžmentu šta sve imamo, iskreno, i ja se neki put iznenadim. Znači, vi ne možete samo time da zadržite čoveka. To je jako kompleksan taj odnos između firme i zaposlenog. Više nije to tako jednostavno kao ranije. Znači, morate, sad ako imate i recimo dobar novac, pa neće vam inženjer raditi ni za kakve pare čišćenja radioaktivnog materijala u Fukushimi.
Eto, oni neće da rade ni za kakve pare. Sad idemo da imamo dalje. Šta morate? Morate da imate uslove rada, morate da imate dobar projekat, dobar odnos, znači i dobru platu da bi taj čovek ostao kod vas koliko već treba da ostane ili želi da ostane i tako dalje. Znači to je jednostavno potreban uslov. Tek onda da imamo šta je dovoljan. Onako kao još iz matematike što znamo. Uglavnom, sve što vam kažem smo probali i to radi. Znači, ali morate da se bavite time. Nije dovoljno sad samo daš čoveku sto i stolicu i sad i on će kao da radi. Pa nije, morate se baviti s njim, morate da imate i HR, morate da imate dobru socijalnu interakciju sa tim zaposlenim. Znači, to je postalo kompleksno do mere da ja ne znam više iskreno onako, evo, mislim, znam, naša firma ide sad na polako, prvo odeljenje bi trebalo da počne da radi 4 dana sad 1. jula, u drugom kvartalu. Tako će sva ostala, znači mi idemo sad na 4 dana. Znači potrebno može, znači da ne bude zabune, ništa firma neće izgubiti. KPI-evi će se svi uraditi, ali je napor organizacioni da se to postigne. Znači, jer imate jako puno automatizacija da uradite i organizacija i tako dalje, i onda je sad, kako želite da privučete, evo mi sad pričamo o seniorima, ali tako, u principu oni su najtraženiji, pa ne možete seniora ni da privučete više novcem tek tako. Znači, taj senior sad traži nešto drugo, jer on se ostvario već i profesionalno, kupio je i stan, i kola, deca su mu velika, on sada gleda šta ima u životu za njega. On sad više gleda da li mu je bolje da ima otko znam 3000 € platu umesto 4, a da ima slobodan petak. Njemu je to, za njega se borite tako. Znači, za svakoga na tržištu rada se borite na određeni način. I ako ne primenjujete sav taj arsenal, negde ćete da izgubite. Ili seniora, ili, mislim, i taj početnik mora negde da se primi, kakva mu je obuka, kakav mu je prijem i tako dalje. Krenuo sam oko tog obrazovanja, ali neću više da dužim, da ne... Ja bi se samo nadovezao, zanimljivo je skroz ste iskrozi upravo gospodin Matić, poenta nije više davati beneficije na nivou firme i kolektivno. Vi treba da prilagođavate sada beneficije ka svakom zaposlenom pojedinačno. Da bi ga zadržali, morate svakog zaposlenog da gledate kao individu i tako ostvarujete odnos sa svakim zaposlenim i tako gledate da ga zadržite na što duže stazi. I to je jednostavno tako. Jer tako je postalo tržište jednostavno. Što je gospodin Matić rekao, trendovi su tako i trendovi se moraju pratiti zato što je fluktuacija radnika i nedostatak radnika jako velika. Hvala vam, Miloš. Evo, pa to je upravo bilo moje naredno pitanje za Milutina i za Milorada, jer oni su upravo ti ljudi među nama koji rade za stranog poslodavca i to rade već godinama. I mislim, šta je to što njih motiviše da u stvari imaju klijente, ovdje bolje bi bilo reći u stvari klijentela, a ne radničko poslovanje, to je angažovanje. Znači, šta vas zadržava da radite za stranog poslodavca, to je klijenta, šta su prednosti, vi imate dosta prijatelja koji rade i za domaće firme, znači šta su prednosti koje vas u stvari motivišu da ostanete u tom angažmanu? Ja bih samo pre toga da prokomentarišem ovo jer mi je baš zanimljivo za ove benefite i za celu tu ono kao situaciju kako se razvijala. Da, mislim, baš je to dosta stvari je lepo rečeno da ljudi kada su se ostvarili, kada je veliko tržište, oni već ne traže samo rad za novac, nego traže i radne uslove. Sad, ako se traže radni uslovi, ako radni uslovi mogu da budu vrlo specifični, ne znam, razni ti benefiti koji postoje, onda znači stvarno osobi da ima 1000 opcija u odnosu da ima 10 opcija. Jer onda kao tržište celo sveta, ja bih da radim u firmi koja radi blockchain, gde se radi remote, gde ne radim petkom, gde se radi to i to, aha, jer postoji, super. Sad, to je u Srbiji takođe, mislim, mi imamo ovo sa paušalcima što se dešavalo da je dosta recimo firme, pogotovo mislim i domaće, koje su angažovale paušalce, jedan način da dobiješ benefite je da dobiješ više novca pa da sam možeš da kupiš benefite. I to je
tu se paralelno razvijala industrija benefita, ne znam kako da nazovem tačno, gde su neki ljudi sami sebi za taj višak novca plaćali benefite, koji su jedan put su mogli da imaju jedno onako prijatnije zdravstveno osiguranje u odnosu na neko default državno, a kompanije su to kupovale za svoje zaposlene. Sad je tu interesantno, industrija benefita, ona se razvila možda kao servis IT, dobro, nije samo kao servis IT, ali ne služi industrija benefita da radi u korist IT, oni rade u svoju korist. Tu je sad već, mislim, tu postoji ta cela stvar kao kako Instagram funkcioniše. Ljudi vide nešto, pa onda žele to nešto za sebe i onda on ima želju i ti moraš da mu ostvaruješ tu želju. Tako da to mi je cela ta stvar kako se to razvije mi je dosta zanimljivo i ne vidim da će da stane. Baš to što kaže, mislim, što je i Miloš rekao, da to sad može, isto kao i druge stvari koje se razvijaju u svetu, da odjedan put svako dobije individualne benefite, znači može to da ide i dalje od toga. Da se vratim na kraju na ovo pitanje. Pa, znači, kada sam ja prvo krenuo kao da radim remote, mislim i to je bilo kao preko preporuke da radim na nekom projektu, mislim, to mi je stvarno odgovaralo, eto, u tom trenutku ja sam imao kao dovoljno novca da mogu da funkcionišem, imao sam dovoljno novca i da mogu da putujem, ali bez remote rada ne bih imao toliko mogućnosti da putujem, da budem kao par meseci van Srbije, da idem po mestima gde nisam bio, jer eto i odrastao sam u vreme kad je Srbija bila zatvorena, kad je moralo da se kad su ljudi nosili stoličice da sede ispred grčke ambasade da bi mogli da idu na letovanje na te stvarčice. I onda je, mislim, meni je stvarno ta opcija da ja mogu da radim remote mnogo značila, tada nije bila, ne znam, kad sam ja 2015. početkom da sam krenuo da radim remote. Takođe fleksibilno vreme mi je značilo da mogu da radim neku dobu nedelje, da, neku dobu ne, i to je nešto što još uvek ne vidim toliko po firmama, taj neki nivo fleksibilnosti. Sad, problem je taj nivo fleksibilnosti da dođe bez brojanja sati rada, recimo ako bi kompanija rešila da da takvu fleksibilnost, ponedeljkom radi koliko hoćeš, ajde nadoknadit ćeš, to može ili tako što se meri kao učinak po projektu, ili tako što se na kraju meri vreme, pa je to onda jedan trade-off između nekih stvari, generalno ja bih očekivao da developeri ne vole da mere sate previše. Mislim da to je kao neki vid birokratije koji ljudi razumeju možda zašto postoji, ali nije da kao jedva čekam u ovoj firmi, merimo sati, baš se radujem. Tako da je, to su bile glavne stvari, ali takođe, mislim, bilo je interesantno kao taj, sad to zavisi od veličine firme i od svega, mislim i naše tržište je bilo tako, sada se tržište menja, jer baš to što ste za Branka Milanovića pričali za kao globalizacije tržište rada, to i Branko Milanović kaže da ok, sada se globalizuje tržište rada i odjedan put firma koja u Americi plaća ne znam, $100 po satu čoveka može da plati u Srbiji $50 po satu. I to se isplati i tom čoveku iz Srbije, isplati se američkoj firmi, ne isplati se otprilike američkoj radnoj snazi i ne isplati se možda srpskim firmama. Sada je tu naravno i šta će država da radi i to je nešto što je, mislim, u stvari da neću da odem u regulaciju, politizaciju, stavim sad, ostavljam Milo. Ostavljamo za drugi. To ostavljamo za drugi panel. Milorade, ja sad opet da se samo vratim na pitanje. Znači, zašto vi i dalje radite za stranog klijenta kada, koliko shvatam, recimo, Nebojšino izlaganje domaće firme nude isto veoma dobre uslove rada, ako ništa kada je IT populacija u pitanju? Svakako. Samo bih kratko rekao da se u suštini slažem sa 99% stvari koje su do sada izrečene. Samo bih možda podvukao još jednu stvar koja možda nije pomenuta u toj meri je da nekako se uglavnom potencira taj finansijski faktor rada sa stranim kompanijama, dok mislim da to posebno iskusnim inženjerima nije toliko važno koliko je taj neki pristup globalnom tržištu, u smislu imate Silicon Valley kompanije koje prikupljaju neverovatne količine kapitala, koje se bave faktički stvarima šta god im padne na pamet. Sam pristup, a vi ako samo radite u Srbiji, vi nećete, mislim, možda ćete imati neki pristup kroz posrednika, ali vi sada, ako radite kao neki freelancer ili kao neko ko ne traži poslodavca u Srbiji konkretno da mu bude taj pravni, da kažemo, pravni element između te kompanije, da kažemo u Americi recimo koja radi, vi možete da se zaposlite kao freelancer za neki startup
koji vam se dopada. Naprimjer, dopada vam se neki startup koji radi sa nekom biotehnologijom, koji se bavi ne znam, budućnošću ove planete u smislu neke obnovljive energije ili tako nečega. Vi imate pristup tome vrlo lako, ako ste kompetentan inženjer, ako ispunjavate te neke njihove uslove koje zahtevaju sa te strane. I kompenzacija će sigurno biti dobra. Na kraju krajeva te kompanije često nude i akcije, da kažemo delove firme, samim tim to je sve vrlo atraktivno za inženjere mislim sa svakog prostora, ali posebno sa ovog gde, da se ne lažemo, ipak naše kompanije vrlo često nemaju takav pristup kapitalu, nemaju takav pristup, takve prilike da pristupe tom tržištu, tako da mislim da je to isto jedan od jako bitnih faktora. Ovo je, kako se zove, izazov, kako se zove. Nebojša, da vas pitamo nešto. Mi smo celu prošlu godinu proveli istražujući inovacione kapacitete Srbije. I mi smo se tu ipak vrlo prijatno iznenadili zapravo da imamo mi različitih firmi koje mogu, da kažemo, koje imaju sve zanimljivije stvari kojima se bave. I sad bih vas pitala, pošto vi imate puno bolji uvid u to, šta se zapravo dešava u našem inovacionom sistemu, da li vi vidite da to što je do juče bio glavni razlog zašto u Srbiji ljudi su često radili za platforme ili su radili za tog stranog poslodavca, jer domaći poslodavac nije mogao da im ponudi toliko interesantan zadatak, da li vi vidite da se sada i u Srbiji pojavljuju takvi poslodavci koji su u stanju da ponude nešto što je vrlo uzbudljivo? Vidite, prosečan startup, a ima ih sve više i više, i u stvari ima ih puno, a bit će ih sve više i više, je uvek po nečemu inovativan. Ne može, kako da kažem, startup samo da krene, eto, iz čista mira, sad radimo ovo. Znači, oni uvek imaju neku ideju i ta neka ideja je obično inovativna. Pa iz toga ima puno raznih inovacija. I onda neko uloži naravno novac u to, ta ideja se širi i to ide svojim tokom. Zbog toga je po meni broj inovacija u Srbiji veći kako vreme prolazi. Prosto jednostavno ljudi imaju sad mogućnost da neku svoju ideju sami realizuju, privuku neku, imate ove fondove od kojih možete da dobijete čak i inicijalni kapital koji je u principu pod vrlo velikim rizikom i tako dalje, što je za sam mali startup sa 2-3 čoveka više nego dovoljno. Tako da sam taj start je jako olakšan. Ja se sećam kad sam ja kretao pre 20 i koliko godina, tu ni banki nije bilo, a kamoli kapitala sa nekog drugog načina. Zato mislim da će taj trend da se nastavi i da će sva ta inovativnost, pritom inovativnost je onako vrlo širok pojam. Vi možete da uradite i čiste automatizacije, to će biti dovoljno dobro. Da ne pomenjem artificial intelligence, koji je opet skroz druga tema, znači i tako dalje, i tako dalje. Znači ima i ja verujem duboko da će toga biti sve više i više. Nebojša, ali da se vratimo na pitanje opet. Znači, kada pogledamo uslove rada recimo za stranog poslodavca i za domaćega, vi ste domaći, da li vidite tu promenu i šta je to što ste vi sada počeli da nudite pored, znači razmišljanja o uvođenju 4 dnevne radne nedelje i tako dalje, da li ste razmišljali isto, znači o uvođenju, ne znam, akcija, šta je to što u stvari sada vama daje takođe mogućnost da privučete tu očito deficitarnu radnu snagu? Kako se tim izazovom vi sada nosite i kako se borite sa njim? Franka, znači sve se opet svodi na tu adaptibilnost. Znači, evo ovako, najprostija stvar, da li će recimo nemačka firma da dozvoli da Nemci u toj firmi rade 5 dana, a da u Srbiji u toj istoj firmi rade 4 dana. To ne verujem da će ikada se desi, iskreno. Znači, imate neku komparativnu prednost. Uvek u životu imate neku prednost. Nikada nije sve na jednoj strani ili sve na drugoj strani. A onda tu treba i da koristite. Sad, kako mi to koristimo? Znači, mi smo privatna firma, mi možemo da propišemo da ne radimo 3 dana nedeljno ako hoćemo. Znači, ja duboko verujem da mikroelektronika može da uradi 10 puta više nego što radi sad, sa 3 puta manje zaposlenih. Znači, u tome je stvar, vi morate da se krećete kuda ide, znači, ceo trend u društvu. Ceo trend u društvu ide na strahovito puno automatizacije,
jako puno korišćenja artificial intelligence, robota, svega toga. Znači, mi moramo da se krećemo u smeru u kome ide i većina društva. Ja zbog toga, inače, evo ako sad puno vas to ni ne zna, u mikroelektronici mi napravimo jedan novi proizvod svaki dan. U 10 ujutru izađe proizvod koji nikada pre toga nije postojao. Znači 250 proizvoda pravimo godišnje novih uz proizvodnju i plasiranje svih postojećih, tako da imamo 2000 i skoro 2500 naših proizvoda. Mi se bavimo samo isključivo našim proizvodima. Tako da mi jesmo malo interesantna firma sa stanovišta Srbije, gde je većina firmi ili je freelancing ili je design service ili tog tipa. Mogu vam reći da sa naše tačke gledišta nama je ovde jednostavno dobro. Više bih volio da recimo, evo sad za neko, ne znam sad Branka, neću da, verovatno da li će biti neko pitanje oko gde ćemo mi da nađemo sad te ljude koje fale Srbiji, ne samo našim firmama. Znači, i mi smo se sad uhvatili samo inženjera, je li tako? Znači, tu je mnogo širi problem. Ali evo, toliko. Ako mogu samo jedan komentar koji mi je, mislim, interesantan za ovo, gde stvarno, eto, baš je dobar primjer šta dobro firma može da radi i to jeste nešto od onog što i Milorad rekao, da kao, ako je nekom baš to zanimljivo, onda on, eto, nalazi tu firmu i da firma ne mora da je najbolja u svemu, u svakom aspektu svega da bi zaposlila ljude, dovoljno je da, mislim, ako ona zapravo zapošljava ljude, mislim, oni za sada barem nemaju problem i to za sada ove kao srpske IT firme uspevaju da rastu. Ok, treba da se vidi da li će moći teže da rastu kao i su pritisci globalnog tržišta, ali takođe tu primećujem, mislim, i gledajući svoje okruženje, taj neki kao fenomen kao pop kulture. Znači, to je kao sad kao da bismo pitali kao kako da mladi više slušaju domaću muziku, kao baš mnogo slušaju stranu. Pa ne znam, teško, ako imaju prilike da slušaju sve na svetu, gomilo će da sluša stranu, neki će da slušaju domaću, bit će im bliže, čak i malo je disproporcionalno će da slušaju domaću muziku. I ne znam, bendovi kao Repetitor neće imati problema da, ne znam, kao pune koncerte, dok neki drugi bendovi možda hoće. Isto tako, znači, kad dođemo do toga, mislim, onako, da upotrebim termin iz popularne psihologije, izobilja, onda kreće malo da bude i taj fenomen pop kulture. Kad ja mogu kad imam sve što hoću, onda ću da krenem da birkam po ko zna kojim kriterijima koji su donekle iracionalni, donekle racionalni, ali na kraju krajeva moji su i ne može niko ništa protiv toga. Da, evo ja bih se samo vratio na ovu temu nedostatka radne snage i u Srbiji, dakle da ćemo morati uskoro da uvozimo radnu snagu i da to već činimo. Pa mogu da se vratim, gospodine Matić, na vas. Vi, dakle, znamo da zapošljavate strance, odnosno znamo da angažujete ljude iz Francuske, koliko ste rekli, oni su na praksi kod vas. Znamo, videli smo u stvari koje su to prednosti domaće radne snage, mi imamo obrazovani kadar, imamo i tu vremensku zonu koja ide u korist kada je, da kažem, i zapad i istok u pitanju, geografska blizina tržišta. Šta zapravo, koje su to prednosti inostrane radne snage u vašem slučaju? Šta vas to, dakle, najviše motiviše da angažujete ljudi iz inostranstva i koje su to, dakle, ključne njihove karakteristike i vrednosti zbog kojih ih zapravo i angažujete? Evo ovako, znači kad vi angažujete bilo kog stranca, znači to čisto da se ne plašite tih stvari, to je vrlo prosto. Odete u policiju i kažete hoćete da ga zaposlite, u stvari taj deo u policiji koji se bavi time, ne znam, iskreno ne radim ja to, koleginica to radila, ali vam kažem, on kad dođe i kad kažete da hoćete da ga zaposlite, otprilike za 30 dana on dobije radnu dozvolu i počinje da radi za vas. Znači, naša država je vrlo fleksibilna, bez ikakvih problema zaposlite bilo kog stranca. Sad imate razne dve vrste, znači on je došao kod vas da radi ili on radi kao što naši freelanceri rade za nekoga, ili on radi za vas, a on je negde drugde gde god daje. Mi smo zapošljavali i iskreno sad onako imali smo 2 Amerikanca, jednog Slovenca, jednog Italijana i naše ljude smo doveli isto iz stranih firmi. I mogu vam reći, to je onako tricky business. Cultural differences su prilične.
naći, kako da kažem, pritom smo mi po meni bili previše efikasni za njih. Da je to u stvari bio nekako razlog njihovog neuspeha kod nas. Verujem da bi ti isti ljudi, da su otišli u neku drugu firmu u Srbiji, po meni uspeli. Znači, sad ja kad kažem neuspeh, vi sad mislite on je došao, radio je mesec dana i mi smo ga otpustili. Ne, nije to. Oni su radili godinama kod nas. Nije uopšte stvar, nego ja gledam njihov impakt na nas. Više smo mi uticali na njih nego oni na nas. A ja sam iskreno ih zaposlio da oni utiču na nas. Tako da taj deo mi je falio. Što se tiče sad, to je što se tiče stranaca, je li tako? I našeg iskustva. Mi imamo jako puno praktikanata koji nam dolaze iz Francuske većinom, tu negde oko 25-30 praktikanata godišnje dolazi kod nas, mi ih izaberemo na razgovorima, mislim njih se 250 prijavi, ali kad bi ih sve doveli, oni bi nas, ovde bi bilo njih, morali bi da pričamo francuski. Tako da mi otprilike izaberemo neki 25-30 najboljih, oni ostaju kod nas na praksi 4 meseca, pritom urade pa prilično onako lepih proizvoda, znači imamo tu korist od toga što su oni tu, pritom i oni nauče nevjerovatno puno, mi imamo jako veliki obrt proizvoda u toku nedelje, u toku dana, tako da je ta obostrana korist očigledna, jer vidimo da je navala sad s francuskih fakulteta da dođu kod nas na praksu prilično velika. Sad, to je što se tiče praktikanata. Evo da stanem tu, pa neko će možda postaviti neko pitanje, a gde ćemo da nađemo mi te ljude? Ovo je sad ono kad smo ih mi našli ovamo, ali onda imam još neki predlog, pa da ne pričam ja previše. Evo sad ćemo da damo reč Milošu koji je zapravo odmah bio i započeo tu temu, da smo zapravo i mi jedno tržište koje će početi da se navikava zapravo na strane radnike. To je dosta bilo nesrećno u nekim primerima koje smo imali da vidimo. Ali znači, Miloše, koliko ti misliš da će to biti, da tako kažemo, priliv radnika koji će dolaziti u Srbiju, a koliko misliš da bi i srpski poslodavci mogli biti zapravo interesantni da nude znanje jedno koje kod nas može da se dobije u ovim inovativnim sektorima gde ne mislim samo na IT, već mislim i na neke druge sektore koji su kod nas zanimljivi kao što je kreativa i tako dalje. Srpski poslodavci definitivno mogu da budu konkurentni inostranim poslodavcima u svim domenima, se možda u tom finansijskom aspektu. I to je jedino zapravo potencija koju mi negde imamo, ali opet i sad kad pogledam neke cifre, opet i kada pričamo i o IT-u i kada bar one neke zvanične cifre, sad ne znam ja točno da li su, ali neke naše plate, ako pogledamo plate u Srbiji nekih jačih IT kompanija i plate u Nemačkoj, neke recimo na medijarskom nivou, jesu veće u Nemačkoj svakako, ali kad pogledamo uslove života, koliko tamo košta sve život, koliko tamo košta i koliko je kvalitetniji život, mislim tu možemo da dođemo opet na istinu. Zato kažem, meni se mnogo sviđa, na primjer, kad su radi digitalna inicijativa Srbije, ja mislim, ako su oni u pitanju za digitalne nomade, za privlačenje zapravo IT stručnjaka u našu zemlju, upoznavanjem jednostavno IT stručnjaka sa svim onim što i Srbija i Beograd kao IT centar i potom Niš, Novi Sad mogu da dodatno doprinesu, da nije samo taj financijski faktor toliko presudan zapravo, i mislim da nije toliko presudan. Malo pre, ne znam, neko od panelista spomenuo da nije samo financije, da nisu pitanje, jesu svako jedan od značajnijih faktora, ali opet smatram da nisu presudni u zavisnosti u kom ste stadijumu svog života i šta vam je prvobitno bitno, a to onda povezamo sa onim beneficijama. Tako da zaista, da se vratim na početak, mislim da jesu naši poslodavci dovoljno konkurentni, ali sad u zavisnosti financija, to je sad već malo upitno. Da sam skoči neki deo pitanja možda. Evo Miloše, ja ću da vas podsjetim, možda i jeste. Znači, gde tražiti te radnike? Jer to je u stvari sad za nas interesantno pitanje. Ako s jedne strane imamo znanje, a ne možemo baš tako dobro da platimo, onda ko su ti koje ćemo mi tražiti i koje ćemo mi uvoziti? Prvo pitanje za vas, znači pa onda posle za Nebojšu, pa onda i za Milutina i za Milorada. Ja moram da pričam generalno, se bavim tržištem rada u Srbiji i ono što mi sad trenutno radimo i što je kod nas praksa nije određeno, nije samo usmereno kao IT tržištu, jeste što uvozimo da radnike i to ćemo i raditi. Mi smo interesantna zemlja manje razvijenim zemljama.
i platežno i svakako na svim drugim nivoima. Mi sada uvodimo radnu snagu, već smo počeli, svima je to nama u Srbiji sad jako čudno. Zašto Srbija koja je bila kritična po pitanju procenta za zaposlenost odjednom uvodi radnu snagu? Uvodi radnu snagu zato što smo postali definitivno. Otišlo nam je jako puno ljudi, postali smo definitivno na tržište. S jedne strane ja kažem da smo mi paralelno tržište, da imamo paralelno tržište, a da s jedne strane IT, s strane niže kvalifikovani radnici nam trebaju. I upravo sad ovde, niže kvalifikovane radnike mi uvozimo iz manje razvijenih zemalja. Gde ćemo pronaći IT-u? To je zaista sad jako veliko pitanje. Sistem obrazovanja ne može da isprati zaista sve ono što tržište zahteva iz godine u godinu. Mislim da imamo, čak se doživio čak i onaj sistem prekvalifikacije u jednom momentu koji je bio aktualan 2019-18 ili možda i ranije, ako se ne varam. Nije ispunio ono očekivanje zato što su svi očekivali da završe prekvalifikaciju, da će odmah postati programeri i da će odmah imati siguran posao i 1000 evra u džepu mesečno. I to se ispostavilo nakon završetka toga da to nije tako. Jednostavno vi kad završite program prekvalifikacije, vi morate da radite, evo kolege vi radite i učite svaki dan. Niste vi junior samo time što ste završili formalno obrazovanje ili neformalno neki kurs. Vi ste junior kad imate za sebe određen period iskustva, bio on 6 meseci, godinu dana, pa sada malo prikali da je to malo nezgodno ko su juniori, ko su seniori. I da definitivno ono što evo sad Srbiji, sad ne pričamo opet tamo online, ali ono što pričamo po podacima generalno, srpski poslodavci iz IT sfere najviše traže medijere. To su ljudi koji radimo neku medijanu, to su ljudi između 30 godina iskustva. Pa onda tek potom seniore, preko 5 godina iskustva, juniore se najmanje zapravo traže. Opet, naši poslodavci uviđaju da to su sada ovo sa taksom. Ako im daju šansu, ali mali broj poslodavaca nije toliko velik, koji ima resursa da to uradi, jeste da ulažu u mlade ljude koji još nisu juniori ili koji su juniori i da prave ono što im je potrebno u nekom datom momentu. Ali to zahteva i vreme i godine. Trudi radi raznorazne resurse dodatne. Odgovor, gde ćemo ih naći? Zaista. Nebojša možda zna, evo sad će Nebojša da nam kaže, otkriće nam tajnu. Da, ovako, nisam baš, ne verujem da ću otkriti neku tajnu, ali recimo, jeste primetili, pre jedno 6 meseci je bila jedna vest da će Meta da u Londonu otvori svoju firmu ili sad, bivši Facebook, sadašnji Meta, sa 16.000 zaposlenih. Znači, vi u Londonu iz Velike Britanije ćete da zaposlite 16.000. Šta mislite, oni će uzeti od britanskih firmi? Te britanske firme će uzeti od evropskih firmi. Evropske firme će uzeti od istočnoevropskih firmi. Istočnoevropske firme će uzeti od koga? Tako. To ide tako, to je recimo nešto što je neminovno. Amerika nema dovoljno kadra. To je glavni problem. Pritom čak ni ne žele time da se bave. To je dodatni problem. Znači mi ovde nikad problem nije rešiv na jednostavan način. Znači ako ćemo da radimo, da jurimo neke ljude, da ih tražimo, a onda šta ćemo sa postojećim ljudima? Hoćemo da čekamo 4 godine da se obrazuje jedan inženjer. Znači mislim da se obrazovanje mora drastično promeniti kao jedan od preduslova nalaženja dovoljno ljudi. Vi ne možete sada da obrazujete nekoga 4 godine. Imate 6 meseci, intenzivan kurs, sa najboljom mogućom opremom, sa najboljim mogućim predavanjima, sa najboljim mogućim predavačima. To je ono što vi trebate da uradite. Mi smo izmislili smo neki koncept koji zovemo Planet Debug, kako se jednostavno se radi na realnom hardwareu, ali remotely. Držali smo predavanja Katar univerzitetu gde se neverovatno ubrzao proces učenja i tako dalje. Znači, to je nešto što je neka inovacija koja će dovesti do većeg broja ljudi. E sad, to je jedna stvar. Time obrazujete domaće ljude. Ništa vam ne garantuje da taj čovjek neće posle otići u Nemačku da radi i ostalo, ali naravno ovo nije zatvor, ovo je slobodna zemlja, može da ide svako gde god hoće i kad hoće. Dobro je pitanje gde ćemo mi da nađemo te ljude. Znači, moje pitanje je ste probali na Kubi. Ako niste, trebamo da probamo. Ono što je nažalost, ovo što nam se nažalost dešava u komšiluku je nešto što će Nemačkoj obezbediti jako puno programera. Svi će oni težiti da odu u Nemačku. Imate na Deutsche Welle ima jako lep tekst
gde su rekli da Nemačka profitira na tuđoj nesreći, ali u smislu šta god se desilo u Bosni i kod nas, jako puno ljudi otišlo je tamo. Onda u Siriji, jako puno ljudi otišlo je tamo. Sada iz Ukrajine, što u principu će po meni uticati na manji odliv naših ljudi iz Republike Srbije. Nažalost, takav je to razlog, volao bi da je neki drugi razlog, ali ne možemo drugačije. Drugim rečima, jeste probali sa Mijanmarom, oni su pod sankcijama, jeste probali sa Iranom, oni su odlični fakulteti, ali su pod sankcijama. Jesmo li probali, šta ćemo sa Rusijom? Rusija će biti naredni 10 godina pod sankcijama i upravo smo na pragu 50-godišnjeg hladnog rata. I što se mene tiče, bit ćemo srećni ako 50 godina budemo imali hladni rat, samo da ne bude topli neki rat. Tako da, znači imate jako ogroman sad izbor programera iz Rusije koji mogu da rade freelance. Znači, šta možete i kako možete brzo da se kao firma adaptirate na postojeće uslove je ono što definiše budućnost vaše firme. Znači, mi moramo da se adaptiramo na postojeće stvari i da uzmemo ljude tamo gde možemo da ih uzmemo. Jer iskreno sumnjam da će mnogo ljudi iz Silicon Valley-a doći u Srbiju da radi. Doći će, ali to će biti sve pojedinačni slučajevi ili iz Minhena ili ne kažem da to je naravno nemoguće, ali treba biti realan. Gde smo mi realno je ono kakvi će naši potezi biti. Kad znaš gde si, onda znaš i koje poteze da vučeš. Nebojša, sad ste upravo otvorili jedno veliko pitanje koje smo mi zapravo hteli da postavimo svim panelistima, to je zapravo uticaj ovog sukoba koji se dešava u našoj blizini na domaće tržište rada, pa bi sada zamolila iz različitih iskustava koje vi imate i Miloša, a posle i Milutina i Milorada da nam kažu nešto o tome šta oni misle, šta će se tu desiti i kakve će to reperkusije imati. Upravo je Nebojša započeo tu temu i jeste rekao ono što jeste što se tiče programera i ako se zadržamo na njima, jeste da to je to, Nemačka će definitivno profitirati. Mi nismo toliko počela zemlja u smislu da ćemo mi da privučemo IT od ove nesreće se sad dešava, ali ide ka zapadnoj Evropi, to je neminovno, ali tad što se tiče kadrova, nama je tržište otvoreno, mi imamo sad kompanije koje otvoreno nude poslove svim ukrajinskim izbeglicama, u kojoj meri do sada nismo dobili nikakve zvanične podatke u kojoj meri je da li dolazilo do nekog zapošljavanja, da su otvoreni konkursi, informacije imamo, a da li se dešavalo još neka zapošljavanja, to još nismo dobili ništa. Doći do nekih većih zapošljavanja, ja čisto sumnjam zato što mislim da svi oni migriraju više ka zapadnoj Evropi. Milutin ili Milorade, ko bi prvi se uključio? Ajde Milorad za promenu. Što se tiče generalno te situacije užasne koja se tamo dešava, ja imam donekle i ličnog iskustva sa tim zato što sam radio sa sigurno preko 5 ljudi iz Ukrajine. Jedan od njih je trenutno u Harkovu u bunkeru trenutno. Znači, situacija tamo je izuzetno loša za većinu ljudi. Većina od tih momaka koje u suštini jesu bili svi momci, osim jedne devojke koja je bila QA, koja je i dalje tamo, ali pričam najviše o, da kažem, o softverskim inženjerima. Oni su se većinom raselili po Evropi, neki su uglavnom po Evropskoj uniji, tamo nešto što je bliže Ukrajini, mada neki su otišli za Englesku i za Irsku. Što se tiče moje barem lično iskustvo sa njima i kako mi se čini da ukrajinski narod generalno nije baš previše raspoložen da dolazi u Srbiju. Mislim, generalno je utisak da smo mi kao država proruski orijentisani i barem iz iskustva koja sam imao sa tim ljudima nisu previše raspoloženi da dođu ovamo. Što se tiče samog uticaja na celokupni IT sektor, rekao bih da je ukupan broj developera ostao isti. Da li će oni da rade iz Ukrajine ili iz Irske ili Mađarske, ne vidim da će tu biti neka velika razlika. Što se tiče Rusije, to je interesantno pitanje i teško je tu bilo šta prognozirati, ali ja bih iskreno očekivao veliki egzodus ljudi iz Rusije, posebno visoko kvalifikovanih, jer vama kada ukinu Swift, kada vam ukinu PayPal, kada vam ukinu sve online platforme, vama su mogućnosti rada vrlo limitirane i ja prvi bih tako razmišljao
da bih se definitivno sklonio odatle negde gde mi se omogućava da radim efikasnije. Tako da možda bi ruski narod bio više naklonjeniji Srbiji nego ukrajinski zbog tih, da kažemo, bliskosti jezika i kulture i generalno svih tih naših istorijskih veza, ali opet, da gledam sa neke svoje strane, ja bih opet birao pre neku državu Evropske unije. Opet kažem, ne treba zanemariti ni sve te predrasude koje trenutno ljudi imaju o Rusima, a i u Ukrajincima generalno, ali rekao bih o Rusima posebno, jer ipak većina sveta Rusiju sada gleda kao agresora, iako mi možda ne gledamo prosječnog ruskog čoveka kao agresora koji možda ništa nije kriv, ali predrasude su ipak postoje. I siguran sam da će se, kao što je gospodin Nebojša rekao, u narednih 50 godina teško će se ruski narod rešiti tih predrasuda. Tako da mislim da će to odigrati definitivno jedan faktor u generalno njihovoj migraciji po Evropi. Eto, toliko od mene. Ja da se nadovežem prvo malo na ove predrasude isto kao ličnom anegdotom, jer znam kada sam putovao vamo i po Skandinaviji, recimo to mi je bilo interesantno za neke veoma tolerantne, mislim kao i Fince, studente i tako još nešto koji kao je bilo koje da si boje, koje god vere, odakle god da dolaziš, ti vrediš, svi smo jednaki, osim ako si Rusi su ti znaš kao babroge. Tako da tu postoji po nekim mestima, mada mislim da ipak kad se gleda individualno da tu već mnogo manje ljudi imaju te predrasude. Da, istovremeno da za Ukrajinu, to što kaže Milorad, ja očekujem da će Ukrajinci uz ovu podršku koju imaju, da stvarno bi bilo fair da imaju bolje alternative što već imaju, da im Evropska unija daje neke duže vize da mogu i da se zaposle i da ako oni mogu da dođu do nekih kao pasoša ili rezidentnosti Evropske unije, mislim da bi im bilo možda i pametnije nego da dođu u Srbiju. Ali to sad zavisi ko šta voli, ko na čemu radi i to je, opet tu se vraćamo, globalno tržište. Ako neka firma koja u Srbiji privuče, doći će ljudi naravno i tu, i kao što i dolaze i kao što ih ima. Za Rusiju je druga situacija i tu ipak ne može da se izbegne priča o politizaciji globalnog tržišta. Znači, trenutno Rus može da se zaposli ovde, može i da osnuje agenciju ako dođe, ne znam koji su tačno uslovi, kako to može da radi, da bukvalno ima srpski bankovni račun, a da i dalje nastavi da radi sa kim god je radio. Sad tu zavisi, da li će neko da kaže da je to kao pomoć pri zaobilaženju sankcija i ne znam šta već i da li će da to bude zabranjeno ili neće da bude zabranjeno. Ako tako nešto bude zabranjeno, znači očekujem da zapošljavanje Rusa i ne bude zabranjeno, ali možda neke druge stvari budu da stimulišiće otvaranje firmi. Mislim, tu sad zavisi kako će da se odvija cela ta situacija, da li će mislim, stvarno mogu da zamislim i jednu i drugu stranu, da se to nastavi tako pa da funkcioniše, a i da se ne nastavi. Da, ali za Ruse imaju oni drugi alternativu. Milutine, pošto vidim, otišli smo dosta daleko u budućnost koja nam je prilično nepoznata, znači sada jeste veoma bitna tema, znači sama politizacija radne snage, mislim da će biti u stvari nešto čime ćemo se mi tek i baviti i sa tim ćemo se definitivno suočavati. Ali mislim da u ovom trenutku priča, kako bih rekla, nezgodno da prognoziramo, jer izlazimo u stvari iz teme našeg istraživanja, mada na skliskusnom terenu, pa bih u stvari sada zamolila i Nebojšu i Miloša da nekako završe sa ovim našim skupom nekim rečima optimizma. Znači da vidimo šta bi to bilo. Pošto sama ukrajinska priča ostavlja dosta onako gorak ton i nas prilično brine kao žitelje i Srbije, a i šire. Tako da evo, ostavit ću vama, znači da se vratimo na temu istraživanja i da razmišljamo šta ćemo sa poslovima, šta ćemo sa poslodavcima. Ko će prvi? Evo nek ide Miloš. Mutirajte se možda. Da, pardon, shvatio da sam se mutirao u nekom momentu. Pa ono što ostaje jeste, ako ćemo da razmišljamo o tom optimizmu, jeste što ovo otvaranje tržišta, ako gledamo iz našeg ugla i što je porastog broja oglasa za poslove, jeste što je teralo poslodavce da poboljšavaju uslove rada za naše radnike i da trude da ih zadrže i da ih ostave ovde i da rade za kompanije unutar naše zemlje. Mislim da je to dobar pravac i da se to odražava
jer zato što se, ako pogledamo opet generalno, sve stvari, svi trendovi iz IT sfere se kako prilivaju i na opšte tržište rada, opšte tržište rada i kako pokušava da prati IT kompanije i ono što one rade, IT kompanije su opet te koje nam donose neke trendove, tako da mislim da s tim povećanjem uslova rada i povećanjem plata da mi možemo opet da radimo na tome i u nekom datom momentu možda eventualno i da zadržimo naše radnike u većoj meri, a u drugoj možda i to je jako optimistično, možda i da vratimo neke radnike kod nas. Pa evo, Branka i Tanja, ja sam jako optimističan. Mi ovde počinjemo da neki put, ja i s mojim ljudima kad pričam unutar firme, ne treba mi da brinemo šta će biti za 250 godina. Evo, vi ste rekli za Ukrajinu, Rusiju i tako dalje. Pa šta ako ruski programer dođe i radi kod nas 2 godine i onda se vrati ili ode negde? Pa opet je radio 2 godine, ne treba da se ne stupa on u brak sa firmom, pa će sad dok na smrt ne rastavi. Znači, ne treba razmišljati uopšte nikako loše, nego jednostavno ono što ti život donosi, prihvataš, prilagodiš ga sebi i ideš dalje. Nećemo ni mi voditi firme narednih 150 godina. Znači, vi imate neki mandat kao u politici, dok ste CEO, dok ste zaduženi za nešto, vi radite najbolje što možete. Mislim da je nama po prirodi i našoj naciji da budemo adaptibilni. Svašta nas snađe u životu i mi se prilagodimo. Ja ne vidim uopšte ništa loše šta može da bude. Uvek će negde da bude neka mogućnost koja se otvorila, jer se uvek nešto i zatvori sa neke strane. Ja sam vrlo optimističan sa stanovišta dolaska ruskih programera ovde, baš zbog tih kulturoloških razlika koje su minimalne kad smo mi u pitanju, plus ovde više dobrodošli nego bilo gde. Ja tu vidim kao priliku, iskreno da vam kažem. Što da ne? Drugu priliku vidim, vidjet ćete kako te tržište rada pritiska, znači svaka firma mora nešto da odgovori. Naš odgovor je nenormalno brzo obrazovanje mladih inženjera, znači mladih u pogledu ovoga što nama treba. Znači to su sve načini kako ćemo nešto da rešimo. Iskreno, znači i sa stanovišta svega kuda ovaj svet ide, ne pričam sad naravno politički, pričam o tehnološki, ide jako puno u pravcu automatizacija, digitalizacije, artificial intelligence-a, to je sve ono recimo gde je naša firma jaka. Ja sa te strane prosto moram da sam optimističan. Hvala Nebojša i mi ćemo da se trudimo da završimo ovaj skup u ovom trenutku na optimističan način. Drago mi je da smo mogli da vas zainteresujemo za ovu temu, da čini mi se iz vaših diskusija da smo pogodili pravi trenutak da uhvatimo i ono što se skuplja i ono što se širi. I da ćemo zapravo i nadalje moći da pričamo o ovoj temi. Kao što smo rekli, mi imamo velike ambicije po tom pitanju. Iza nas su nekoliko istraživanja koji nam Nebojša upravo govore ovo što ste vi rekli. Drugim rečima se Srbija menja, da se mnogo toga dešava na polju automatizacije, digitalizacije, inovacija. Takođe da ćemo vidjeti jedno tržište koje se menja, koje će sigurno i iskustvima koje dolaze do nas zapravo obogatiti ono što već imamo. I mi smo spremni, voljni, uvek raspoloženi da nastavimo da istražujemo. Miloše, hvala puno, da se na kraju zahvalim na saradnji dosadašnjoj. Mi smo već najavili da ćemo sarađivati i dalje, zato što mislimo da imamo puno zajedničkih stvari koje nas zanimaju i koje vidimo. Milutine i Milorade, vi znate da ćemo uskoro otvoriti zapravo i diskusiju sada o tome kako tim ljudima, kako ove ljude koji rade na ovakav način akomodirati, jer ono što smo videli iz mnogih Facebook grupa koje pratimo, zapravo mnogi ljudi dobijaju i pozive da budu stalno zaposleni, znači da postanu zaposleni u tim stranim firmama, što je u ovom trenutku naravno nemoguće, što vi najbolje znate. Tako da verujemo da ova tema ima puno krakova o kojima ćemo moći da pričamo i evo svima najavljujemo da će se to i vrlo brzo desiti. Hvala vam svima, hvala svima koji ste bili sa nama. Izvinite što nismo dali dovoljno vremena
pitanjima iz publike. Nadamo se da ćemo se i mi do sledećeg puta popraviti, jer nije lako imati publiku i nije lako zadržati publiku. Tako da, eto, još jednom u ime celog tima Centra za istraživanje javnih politika ja vam se zahvaljujem i nadamo se da ćemo se brzo videti sa nekom novom jednako zanimljivom temom. Hvala puno. Hvala vama, prijetno. Hvala puno, prijetno. Prijetno, čao.